Treba da ga iskoristim. Tako ukusan. Pa to je prava jagoda, sad ću da probam. Fuj, to je odvratno. To nije bio jestivi karmin. Ups, baš mi je nezgodno. Je li to kulinarski izazov? Onda mi napravite jestivi karmin, jel može? Da, nema problema. A za svoj karmin ću uzeti žvaku huba-buba. Tako je ukusna, ne mogu da odolim. I gledajte, baloni su ekstra, da. Dakle, stavljam sve žvake u duboku činiju. Tako je. A sad mi treba nešto da ih otopim. Liv, šta to imaš? Stanica za pravljenje napitaka? Moram da pozajmim to. Žao mi, izvini. Dakle, vreme je da otopim sve svoje žvake. Da, tako je da ne ostane grudvica. Ispala je odlično. A šta je to kod Jess? Zdravo, hoćeš da plešeš? Da, hoću. Razumem, znači Jess je veliki obožavalac Labubu. A znači i Karmin će biti sa takvom igračkom. Da, to će biti jako dobro. Sipam fil unutra. Treba napuniti sve do ivica. Hej, pozajmi mi ovaj sprej. Wow! Seme, počni već da radiš nešto. Dobro, ja ću napraviti karmin u temi Minecrafta. Ja mislim da Jess neće biti zadovoljna. To ćemo još vidjeti. Dakle, sipam unutra čokoladu i razmazujem sve po krajevima. Odlično. Ovo mi više ne treba. A sprej mi vrati. Dakle, kad se čokolada zaladila, mogu sipati bombone M&M's. Znam da ih Jess obožava, ali to još nije sve. Prelivam medom. Aha, tako je, dovoljno. A sada stavljam to sve unutra. To je to. Ja sam završio. Nije loše. Šta je ovo? Odlično. Reagent gazirana voda je uspešno dodan. Hajde da vidimo šta je ostalo. Žele bombone. Odlično. Da vidimo kakva će biti reakcija. Šta je dalje na mom spisku? To je nešto najkiselije i najopasnije. Treba dodati ove bombone u minimalnoj količini. Ups. Izgleda da će nešto biti. Koliko pene. Plašim se. Čekajte. Eksperiment je ipak uspeo. Gledajte. Wow. Kako je sve lepo i zanimljivo. Ovaj karmin izgleda cool. Probat ću ga. Zanimljivo. Ali ne mogu da shvatim kakav je ukus. Zašto je tako kiselo? Nikad nisam jela tako nešto. I mislim da više neću. To liči na čokoladu. Ne mogu da zagrizem. Šta je bre to? Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Verovatno mogu iskoristiti ovo. Da, uspela sam da razbijem karmin. Hajde, otvaraj se. Wow, punjenje izgleda ekstra. Da, to je tako slatko i ukusno. Divno. Dovoljno, idemo dalje. Ne mogu da verujem. Je li to moja omiljeni Labubu? Čekajte, ali gde je slatkiš? Mirno, vidi. Moje jelo je kao pravi karmin. Samo ga treba odvrnuti. Shvatila sam. Dakle, odvrćem. Neverovatno. Ovo je zaista kao pravi karmin. Sad ću da probam. Ukusno, da. Sad je vreme da napravim balon. Gledajte. Zabavno. Veoma mi je teško da izaberem pobednika.
Pobedili ste oboje. O, cool! Baci 5, Miley! Nemaš sreće, Liv, šta ću ti ja? Dakle, a sad mi spremite burgeri, jel može? Želim nešto hranljivo. Važi, bit će urađeno. A meni će trebati lepinja. A povrće ne. A! Miley, šta si uradila? Izvini se, ali to je bilo smešno. Dakle, sada uzimam Nutellu i razmazat ću je po celoj lepinji. Odlično. Tako je, da. Preko stavljam bananice. Zatim prelivam sve šlagom. I dodajem šarene bombone. Ali ni to ni sve. Dodat ću još marshmallow. Zatim sipati čokoladu. Posle staviti jagode. I pokriti sve drugom polovinom lepinje. O da, moj slatki burger je gotov. Potpuno običan burger. Šta? Nema više čipsa? Dobro, imam ideju. Napravio sam rupu u lepinji. Da, baš to sam i htio. Stavljam je na dno. A zatim prelivam sve sirnim sosom i kečapom. Odlično. Stavit ću još sir. Posle pljeskavicu. Da, zatim salatu, paradajz, sir, opet pljeskavicu. I tako ređam do kraja. O, da. A sada okrećem i gledajte šta je ispalo. To je burger kula. Miloše, treba da proverim nešto. Aha, moram da prebrojim sve. A da, znači sir i lepinja. Same, tvoj burger ima 1500 kalorija. To je prilično mnogo za malu Jess. Kakav užas! To je kalorična bomba, Seme. Da, zato ja imam bolju varijantu. Treba će mi list nori. Na njega stavljam pirinač, posle krem sir, komade lososa i avokado. Odlično! Preko ću dodati još malo pirinča. Da, sklanjam kalup. I uvijam sve. Da, odlično. Zatim ću umočiti sve u prezle. Aha, dodat ću još malo. I mogu staviti u fritezu da se prži. Mislim da je dovoljno, može da se vadi. Gledajte, zar to nije prelepo? Servirat ću sve lijepo i moje jelo je spremno. Dobro, prijatno. Neverovatno! Što? To je nešto neobično. Pitam se šta je unutra? O, kako je ovo ukusno! Nisam očekivala. Wow, kako sočno! Da, cool. Idemo dalje. A to je pravi mesni burger. Jedva čekam da probam. O, da, to je stvarno dobro. Bolje nego u McDonald'su. Ostao je posljednji burger. Da vidimo. Tu su slatkiši. Da, to je umjesto deserta. Ali ko je pobedio? Sva 3 jela, čestitam. Neverovatno, zagrljaj. Smislila sam. Hoću osvežavajuće piće, jel može? Nema problema. Meni će trebati banana, stisnuću jače i... Da! Moje oštri nokti će se pobrinuti za sečenje. Zatim u čašu sipam mlijeko i dobro mutim sve. Kakva žuta boja. Zatim dodajem šlag. Sipam slatke konfete i ubacam slončicu. Tako je. Liva, šta ti radiš? Dok si ti pripremala svoje piće, ja sam smislila i napravila ovaj aparat. To je neverovatno, ali šta on radi? Sa
Sad ću vam demonstrirati. Gledajte, uzimam pomoranđu i ispala je ovakva kuglica sa voćnim koncentratom unutra. Napravit ću još nekoliko takvih i preliti sve sokom od jagoda. Zatim dodajem šlag, zatvaram poklopcem i ubacujem slamčicu. Eto! O, to nije loše. A šta ćeš ti, Seme? Sad ću vam pokazati. Uzimam limenku kole, otvaram je. Je li to sve? O ne, zaboravio sam slamčicu. Sad je sve. Jao, Seme. Okej, probaj mala. Wow! Šta? Da li je to obična kola? Pa jeste. Okej, idemo dalje. To je neki milkshake. Sa ukusom banane, neverovatno. Tako slatko je lijepo. Ostalo je posljednje piće. Sad ću da probam. Wow, osjećam neke kuglice unutra. To je tako super. Dakle, ko je pobedio? Rešeno, svi osim Sema i njegove kole. Šta? Ali to nije fair. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam veoma mnogo znači. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao!